Danas ćemo raditi okode koje nikada ne možeš izgubiti. Prva epizoda. I ova poruka mi je došla, da još ću prekinuti. Jebote, smijem još pitati. Dobro. Idemo prvu. Evo ovako. Prva je. Trebate napisati na nekom papiru, a smo za neki bezvez papir mi ne treba. Trebate napisati, znači, A, B, C, D, E. Ne, A, B, C, D. Kao početak ABC. Evo, ako ja ću napisati sada, prekinut ću video pa kad to napišem. Dobro. E sad, ovdje imamo crta kao da ne znate koji što treba. U čemu je fora? Vaš prijatelj neće znati što trebate napisati. A logično je da je ovo jednostavno, trebate napisati s ovo F. I evo ga, s ovo je jednostavno. Dobro, sljedeći trik, ovo je isto na ovom papiru, nema veze, neću pisati. Sljedeći trik je, trebate napisati broj 4. Dobro, trebate napisati broj 5 plus 5 plus 5 jednako 555. Vas prijatelj neće sigurno skontati. Ne ide ovako. Ne ide ovako. Zezam se, znači onaj trik. Trebate napisati. Ja se pozirati. Sad vaš prijatelj sigurno neće skontati vam što trebate pisati. Znači 5 plus 5 plus 5 plus 5 u nekom papiru bez veze. I vas prijatelj neće to lučno skontati. I samo vamo, znači jednu crticu jedinu stavite vamo ovako kao 4 broj, kao da kažem. Znači 545 plus 5 plus 5 je 555. Sljedeći trik vam je potrebno voda i čaša, jel vam se ne vidi? Voda i čaša. Jak se vidi voda, ali... Trebate imati neki papir ili maramicu nešto, za papir. I mora biti suva, znači čaša. I morate, znači, staviti ovako. Sljedeće će biti... shit! Vidite. Znači, nije ako vidi sada, mokra je, shit, nisam uspio trik. Ali čekajte, joj, zezno sam. Ja mogu da udljenje bude, to maramica mi bolje, pošto ja nemam sam maramice kod kuće. Sada, znači neće biti mokra. Sad je ovo drugačiji papir. Znači neće biti mokra. Evo sve nije mokro. Ovo nije mokro. Mokro je sada, ali kad ja stavio. Dobro. To je maramica, bolje je maramica. Ovo pa što kašlje bolje sam inače ljudi. Sad ćemo to tu i... Imamo još jedan trik, koji je to trik? Rećemo. To je sviće ove epizode. Ovdje prva. Ava, sam isprljao telefon. To je tek prva epizoda, ako se ovo će vidim. Ako se ne vidim, moram da se vidim. To je prva epizoda, inače sam bolestan. Nisam snimao 5 dana pritom. Bolestan. Ja sam bolestan. Tu ja, taj čovjek, ljudsko biće, bolestan. To je kraj raka. Bom.